Ćao svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i za danas sam željela da uradim back to school haul. Išla sam u shopping i odlučila da kupim neke stvari za školu, pošto nažalost za 10 dana počinje škola. Tako da, sada ću vam pokažem šta sam ja tu uzela, možda vidite neke stvari koje sam ja kupila, odlučite da vi kupite iste pa da budemo twins. Uglavnom, kupovinu sam obavila u Rodi. Volim da kupujem tamo zato što nekako veliki je prostor i sve možete lako i lepo da vidite i dosta je povoljno, tako da želim da podelim sa vama šta sam ja to izabrala za ovu školsku godinu. Prvo ću da krenem sa priborom, pa ću posle sa sveskama, tako da, hajde da počnemo. Dakle, prva stvar, uzela sam ovu fotrolu. Imaju dosta onako dobrih fotroli, ja sam izabrala ovu pink, nekako onako jednostavna je, ali opet je lepa zato što onako jaka pink boja. Ovo je dakle kao kožno, mislim nije prava koža, ali takav je osjećaj i ima raznih boja, bila je ovakva pink samo skroz sa šljokicama. Ali eto, ja sam izabrala nju zato što je jako cute. Za svaki slučaj bojice, ovo su Big Kids, iako nisam kid, ali dobro. U ovom setu ima 24 komade i ovde piše kao za svaki ukupljeni proizvod koji ima ovaj stiker, Big donira 50 dinara za obnovu škola, tako da mislim da je to jako cool i ja ne koristim bojice u srednjoj školi, ali svakako van škole, kada nešto radim za video ili kada nešto ukrašavam, volim da imam, a trenutno ne posjedujem bojice u kući. Zvala sam i flomastere, Spirit se zovu, to je neka marka, nisam čula ranije iskreno. Uzela sam ih zato što imaju dve strane, jedna je tanka, a druga je debela. I onda mogu da koristim da podvlačim nešto u knjigama, mogu i da bojim ukoliko mi treba. Uzela sam Stabilo tehničku olovku, ali ove kao set dobijete tehničku, dobijete mine i dobijete gumicu. Tako da uzela sam zašto je pink i jako je lepa i ja volim da koristim tehničke, ali nekako ih uvek polomim i pokvarim. Tako da nadam se da će ova dugo da mi traje. Ali sam uzela za svaki slučaj i olovke, ovaj set od 6 olovaka. Ove olovke sam koristila ranije, ovo su mapedove. I one su najbolje, ove ili one kao žute, žuto-crne, znate već na koje mislim, ukoliko se školujete, svi znaju za te olovke. Uglavnom, uzela sam ove i uzela sam ih zato što imaju ovu gumicu gore. Iako ovu gumicu potrošim u roku od nedelju dana, ali volim da imam. Tako da, to sam uzela. Ovo su najbolje gumice na svijetu, mini softi. Dakle, ja ne znam kogod da ih koristi, kažu da su najbolje. Ovo je set od 3. Mislim da će ovo biti dovoljno za celu školsku godinu, ali računam da ću neke vjerojatno da izgubim, pošto gumice se lako gube. Ovo su mapedove, ne znam da sam vam rekla. Uzela sam menjir. Ovo je 30 cm, onaj običan menjir, treba će mi za matematiku sigurno. Onda uzela sam korektor. Ovo je neki Optima korektor, tako da valjda dobar, nisam nikad probala. E sad da vidim, da mislim da su... Da. Od ovog pribora ostala mi još lepljiva traka i lepak i ne znam koliko mi ovo treba za školu, treba mi svakako za DIY snimke, za nešto za sobu i tako dalje. Tako da da, ovo je neki uhu lepak, nikad nisam čula, ali valjda dobar. I lepljiva traka. E sada sveske, ja prvo vama ovo moram da pokažem. Ja sam se šokirala kada sam videla. Dakle, ovo sam videla na samom kraju kada sam završila sa kupovinom i kada sam videla morala sam da uzmem dve iako su obe u kvadratiće. Dakle, One Direction sveske. Bukvalno sam poludela kad sam videla, tako da ne znam, malo mi je žao da ih koristim u školi zato što ne želim da ih upropastim. Mislim da ću nešto drugo da pišem o njima. Onda uzela sam 3 sveske iz ove kolekcije. Evo samo za 5 minuta da završim video. Ovo su kao neon, bukvalno vidite kako su jarke. Mislim da kamera ne prikazuje pravu boju, ali uživo su baš onako jarke. Možete da idete u Rodu pa da pogledate. Na ovoj piše change your thoughts and you will change your world. I agree. Enjoy the little things. I ova plava koja je najlepša boja, na njoj piše a good laugh recharges your battery. Tako da, te 3 su super i ovo su sve u linije. Ne, ove dve su u kvadratiće, ove su u linije. Juh!
Kupila sam ovu jednu korečanu, nju ću za srpski da koristim, ja mislim. Baš mi je nekako cool zato što ima cvijeće kao floral print, šta ja znam. I ono, dosta je kvalitetna, tako da ja volim inače i za srpski da koristim ove debele sveske zato što dosta pišemo iz srpskog, tako da ono da ne moram svesku da menjam svakih mjesec dana. Sam ove dve, one su iz iste neke kolekcije, Catalina Estrada, ja mislim, tako piše. Inače, pored mene je jako prometna ulica, tako da vjerovatno čujete kola non stop, ali nema veze. Ove dve su jako onako cute, mnogo mi se sviđa ovaj print. Imali su, ja mislim, 4 različita dizajna, ja sam izabrala ova dva, su mi najljepše. Tako da, da. Unutra imate ono da napišete kao name, surname, address i tako dalje. Što iskreno nikad ne popunjavam, ali dobro. Uzela sam jednu ovu kao dalmatinci, zato što je nekako bila slatka. Nju ću ili za vežbanje da iskoristim ili tako nešto. I završili smo sa prvom kesom. Zatim ovdje imam neke malo veće sveske. Imam ovu, kako se baš zove ovaj tigar? Mislim da je jako dobra sveska. Baš je kvalitetna i ovako skroz je mat. Dakle, uopšte se ne sija, tek sad vidim. Uglavnom Disneyjeva, baš je cute. Onda, uzela sam ovu neku. Ovo je iz onog crtanog zuba. Onako, mislim da je slatka sveska, tako da sam je uzela. I ima ovu lisicu, kako se zove, baš ne mogu da se setim. Ali dobro, cute je. Onda, uzela sam vežbanke za pismene zadatke, zašto mi je bilo lakše da sada to kupim nego da ono, kupam kada krenu pismeni zadaci. Uzela sam ovu iz matematike i ove dve iz srpskog. I inače, ovo je mnogo dobro za vežbanje, jer na primjer kući kada učim, volim da pišem u ovim sveskama, tako da možda ih i ne iskoristim za pismene nego za vežbanje kod kuće, ali je dobro. I onda ovdje sam dobila ovaj kao njihov neki, neku knjigu, nije knjiga, nego katalog, da, to je reč. Dobila sam ovaj njihov katalog gdje piše šta se može da se kupi, ne znam, imaju dosta Frozen stvari, imaju Star Wars stvari, tako, svašta nešto. To bi bilo sve za ovaj video, nadam se da vam se dopao i ukoliko jeste, lajkujte ga. Želim vam puno sreće u školskoj godini, iako je možda još malo rano da vam to kažem, bit će još back to school video, ja se nadam. Ali da, vidimo se u sljedećem snimku. Ćao! Balance. Koliko ja volim da idem u back to school shopping, to je omiljena vrsta shoppinga, definitivno. One Direction.